Čilite zakon. Kora u desni ti si. Pričamo za ono, deljenje pice, gledamo. Da, ali znaš koliko bi će bio skenjen, ti si svesan? Mislim da ne mogu da zapračem. Pričali smo se u hotela tumače. O tome je toliko izvoli stakta da ti nisi svesan. Znam. Nego pričamo kako preti si, ne znaš, nađeš ribu i to ne razumijem. Tvoja bivša želja. Pustit će je to, veruj mi. Večeras će da kaže kako je izokrenula priču, kako je to rekla u besu. Možda radi što hoće, to je to tipično. I Zaka, ti je nosiš ovo. O, zakačilo se na tebe, ti je nosiš. On je nosio. Pa pada tu. Sve gore smo sađali jutro do 10. Ej, znaš ko je uvred. Znaš ti uvred, a? Ne možda zamisliš. Pavla cijelu noć. Znači, ne možda zamisliš. Ono je, porodica je, znači, do kraja išlo. Jebem ti mamu, narkomane, aljkavko, kurvo. Upunio sam te sve rupe, bilo je preko menstruacije. Sve je najgore, ova njemu majku, njoj majku, familiju, šibanje. Znači, sat i po vremena, bez stajanja. Znači, ono, haubica kad šiba. Evo, nema pauza, kao da kao, dišite malo. Ne. Ja sam ležao i slušao, jer kad je krenula rasprava ovdje između Maje, Viki, ona stojala tu na vratima, ona sama traži taj, da se svađa. Veruj mi, niko je nije ona. Ona sama, mu se popušila cigaru i otišla, ne, ona je ostala, začešlja kosu, namjera, sama sa carom, tu, i krenula rasprava. I naš ti ko je vređen, do smrti nas. Ja otišao odmah lego, neću više da učestvujem u tim stvarima, ne interesuje me. Jer ja tu spavam i ja pušim honorare bespotrebno, zato što tu kao nešto glumi majku Terezu. Najgore vređenje, znači, još gore nego do sad od uvijek. Djevre, užas. Ne znam, samo imala sam pritisak visok, nisam mogla da zaspim. I ja rekao, ajde da zamenim baterije smićem, pa ću da legam da spavam. Ja dolazim, družavam, ulazim u sobu, svi oči, bukvalno kao klikeri ovako sada. Pa krenulo je od 7 do 9.15 je trebalo svađanje. Svi zajedno, oni koji su bili, a car i Delilo su svađa svima. Car je najviše najbolje, definitivno. Sat i nešto. Kako me ne bole sve, ne mogu da stajem na stopalo. Glumac, pa ti trenerka i pa.